nedostajati jedan drugom, upitao je. Meni bi nedostajala Eni i Clarabel. Ja bolje radim kad sam sam, šmrknuo je Douglas. Moram na posao, puknuo je. Isprva je Donald uživao radeći sa patkom. Onda su stvari krenule na loše. Da li si ti pomerio one vagone tamo? Upitao je Donald. Ti si rekao da ih tamo pomerim, odgovorio je patak. Ali je tamo, na onaj tamo kolosek. Donald je bio ljut. Douglas bi znao na što sam mislio, dunuo je. Douglas je radio sam. Putovao je po prelepoj prirodi. Ali Douglas nije imao sa kim to da podeli. Iako se trudio da ne misli tako, nedostajao mu je njegov blizanac. Te noći je Douglasov vozač otišao do Donalda. Prolazio sam ovuda, rekao je Douglas. Da li si došao da se izvineš? Šmrknuo je Donald. Ovo je naljutilo Douglasa. Nemam zašto da se izvinim, rekao je i otišao. Donald je bio loše raspoložen sljedećeg jutra. Patak je primetio da se suviše približio rampama. Pazi se, povikao je, ali bilo je suviše kasno. Donaldov vozač je bio ljut. Ovo se ne bi dogodilo da si radio sa Douglasom, rekao je. Donald je znao da je vozač u pravu. Patak je znao da neće moći da vrati Donalda na šine i zato je otišao po pomoć. Tužni Douglas je završavao svoj posao kada se pojavio patak. Donald je u nevolji, rekao je patak. Donald u nevolji, zavapio je Douglas. Krećem istog trena, pojurio je najbrže što je mogao. Douglas je vukao i napokon je vratio svog brata blizanca na šine. Bio je srećan jer Donald nije povređen. Hvala ti, rekao je Donald. I izvini. Ne, izvini ti, rekao je Douglas. Meni je žao, insistirao je Donald. Ne morate da se svađate oko toga kome je više žao, nasmešio se patak. Budite srećni jer ste opet zajedno. I bili su.